Mali, koliko ti je ovo srce, čoveče, veliko. Svaka ti čast. Čestitam. Poginuo si, trčao, borio se. Ti si za mene igrač utakmice, tako ću i napisati. Čestitam. Mnogo je teško bilo. Pa jest i vreme nam nije dozvoljavalo baš da odigramo kako treba, ali ja mislim da je svako od nas dao 100% da pobedimo, kao što i trener u slučajnicu rekao, mi mora ovo da dobijemo. Sve smo dali da dobijemo i nadam se da ćemo da vratimo pirak gde imamo mesto. Stali se te pred kraj. Oni su imali tu inicijativu, imali prečku. Svašta je mogla da bude na kraju? Pa da, oni su na kraju više napadali. Mi smo hteli da sačuvamo 3 boda. Na kraju jedna kontra, mi smo dali gol i tu je kraj. Dobro. Samo napred, Mali. Hvala. Samo napred. Veruj u sebe i samo napred. Hvala.